Ja sam Niković Radomir, meštanin sela Objelića. Ovde od ljudi kupuju sad kuće, doseljavaju se, ima po moju procenu ima oko 30-40 kuće koje su otvorene, ali i ljudi dolazu. Znači možda neko kuće zatvorene, od 80 kuće možda su neko kuće zatvorene, ove što su bile zatvorene sad se otvaraju. Ljudi su kupili, 10 domaćina su se naselili. Ovaj. I koja marka su, koja rasa to jest? Ovo je surička rasa. Plemenska surika. To su mlade ovce na prvo i drugo jagnjenje. I svaka blizi, svaka ovca daje po litru i po mleko. Ali ovde nema više gde da ga čuvam, pa sam prilično da ga prodam. Dao sam neku cenu, pošto oni su 100 evra, sam ukucao na internet, 100 evra idu te ovce. A ja to da ga prodam po 9000 po komadu, pošto mi je hitno. A ovna za 200 evra. Ja sam ovna platio 500 evra. I ko se neko javi, znači nema mučka, nema prevara, vidio se ovce, sve mlade, lepe. Sve su sjagnite sada po drugi, po teba se neki jagnju za 10 dana. On košta 500 evra, toko sam ga platio. Sve s papiri. I se bez igrevom. Već ja gnići imam po 30 kila. I to su lepe. Pa koliko ste ih ima? 2, 4, 6, 8. 3, 6, 7, ne znam, 7. Ti koji dojem na sucu. A od koliko majki? To su sve bujznile. Ovo i na ovoj majka jednog skrisila kuka, jednog ustaju. Ovo je njela dva koma, a ne može da ga doji. Ne može da ustane, znaš. Pa ja žao mi da ga ubijem, pa ga ranim, pa ću ga zakonjem. Mlada. A ovo su sve po dve majke. Sve bujnaci. Gdje si ti pe mangupi mali? Vidi, mi se ti im daješ da jedu, gledaj da radi. Evo, ovo mi se ti... Mi da gdje dajemo tutu. Ovo je samo muško. On najmanj. I koliko je stara? Sad je godinu da je napunila. Ja sam uzeo 40 dana je bila stara. Na sudu sam je držao. Jedno 10 dana. Posle potreba da jede ju. I to znači onaj program kad... Vratite prvo žensko telo. Da, prvo žensko. Pa planiram da uzim mašinu takvu, ako ovce planam da uzim mašinu takvu, da kupim za pare mi se takvu istomatičnu i dosta mi. I da proširimo ovde ove zaro, studimo da napravimo štave koje je cetne, lepe.